ispušao, odi malo sjedi, jebote, cigara. I na što mi onaj protein danas napravio u želucu, ono je zlo, jebote. Protein. Ma neki protein sam popio s nekom, druži cijelo. Ma ne, nego noško. Vidi noško je fore, gledaj. Čekaj, jel nije bila sa mnom pa je za novu godinu se zajebavala s tobom? I onda meni govore ljudi, e ne bi ona ovo, ne bi ona. Ona bi on, bolesna osoba bi sve u životu. Zato što kažem, kada nisi bila za novu godinu sa mnom, jesi se zajebavala i sprdala s njim? A zašto ako te ne zanima čovjek? Zašto ako te čovjek ne zanima? Zašto ako Bilala... Stani, ako Bilala nisi volila, zašto si bila s njim? Ako te, nije bilo do čorbe, što si se karala s njim čim sam otišao? Nemoj da ti ja navodim hiljadu jednu situaciju. Ako ti Stanija ništa nije uradila, što si bila s Markom Markovićom? A ne, ja kažem tebi generalno za svoje... Naravno, naravno. Naravno. Da li sam se ogrešila? Druže, ogrešila se. Ona mene pita da li sam se nešto... Ti se ogrešiš o mene kad otvoriš oči. Ne, nije točno. Kad udahneš dan, zrak kugle zemaljske. Ne, nemoj mi otvara prozor, mokra mi kosa. Okay. Prvo sve, zapučio sam te banicu, spustio sam loptu, zagrila sam trenovao mi. Druže, ja tebe zagrlim zato što ne znam više šta bi riga mi se od tebe. Riga bljuje mi se od tebe i tvog ponašanja. Brate, ja tebi samo govorim da ti nisi u pravu, djevojka. Okay, evo, nisi. Ajde, ti si se u pravu. Prva stvar, ništa ti loše nisam gledala. Druga stvar, mene on ne interesuje. Ali kad nisam bio s tobom, te interesovo za novu godinu. Zato što sam bila ljuta na tebe jer si bio... A evo, sutra ćeš biti ljuta na mene jer će nešto uraditi pa će te interesirati opet. Ne. On ili neko drugi. Neću, ti si sad tu. I imao si nešto sam. Ali je ružno. Imao sam i tad, gurno sam ti četiri prsta u pičku nasred tvoj kreveta. Bila si u vezi tad s Bilalom, bio dva dana. Da i odjebo te pa si letila da se sprdaš za novu godinu. Ne moraš mi prilaziti. Tako isto i sada. Nemoj meni pričat priče. Ti znaš da tebe volim, šta jedeš govna, znao si. Vidi, ti možeš da voliš i da se sprdaš u jednog, jedan da ti se sviđa, s jednim da se heftaš, trećeg da voliš. Takva si. Dobro, čekaj da ti pitam. Takva si. Sad ćeš sad samo bez razloga. Ti si započeo sprdnju, sad ja sam s tobom se posvađao samo ujutro. I tu sam odlučio da je kraj krajeva. Ti si meni izrađio te... I danas sam ti rekao 30 puta prije te zajebanci s Janjušem. Da je kraj krajeva. Moje zajebanci, nije moje, tvoje. I moja i tvoja. I njegova. Ja sam se s tobom sprdala. Oba sam. Jesmo mi za... Evo, ajmo ovako. Ja sam završio svoju misao. Znači, nisu pravo, ne prihvataš kritiku, bebica je bio tu i čuje čovjek. Ja sam ga sad pitala, sam ja negdje pogrešila. Ja sam tebi rekla da me ne interesuje. Pokušala sam spustim loptu sa tom, misleći da je da se sprdamo, zajebamo, da krenu u nekom drugom smjeru, da krenu u nekom drugom smjeru cijela situacija, da ne budemo negativni, da se zajebamo, krenu oko zadatka, sprdnja. I onda sam tebi rekla, on se plaši sebe. Šta to znači? To znači da mene boli kurac. Da mislim... Tiše priča, ljudi spavaju u sobi. To znači kad sam ti rekla da se on plaši sebe. Da, ja to mislim. Evo gledam tu oči. Pogledaj me. Da, ja mislim. Moje mišljenje... Dosta ću mi rekla 100 puta. Evo, ne, kažem ti 100 puta. Da, moje mišljenje. Evo, moje mišljenje je da ti, kada ti kažeš da mene voliš, da, ti volim. Kada bi ja... Ja s tebe već sad ostavio, odnosno nisam ni bio u vezi s tobom, nego u tom nekom druženju. Kada ti budeš vidjela mene s drugom nekom djevojkom, sad, u narednom periodu, nekom, bilo kom, možda i ne bude, možda i bude, možda bude sutra već, možda ne bude, možda bude za tri dana, možda za mjesec. Kada me vidiš u druženju, samo u druženju, ne u seksualnom odnosu ili u vezi s nekom drugom djevojkom, ti će se izjebat svojim deda mrazom s frižidera. A kamo li sprdat? Ili družit s Janjušem ili s bilo kim. Ne. To si ti. Ne. To si ti. Ja neću da se ba... Ja sam na ovom mjestu na kojem jesam. Ja sam se zajebao ovdje hiljadu puta, a i vani par puta. I sa tobom, i sa ovom, i sa onom. Mene ne možete obmanuti više ni u jednom mogućem smislu. Nadigro sam... te vaše obmane. Pitam ti jednu stvar. Možeš da spustiš loptu, pošto ti je glava pregrena.
Meni nije dobro, ja sam popila mnogo lekova. A ti si bolesnica koja pije lijekove, čim joj nije... Neka sam bolesnica, pusti me na miru, ne maltretira me ja psihički. Ja ne pijem lijekove, ne pijem lijekove. Ne maltretira me psihički. Evo, ne maltretira, jel ti dolaziš meni ili ja tebi? Ti pričaš o meni sad. Okej, okay, evo sad ti kažem, s nikim više neću pričat o tebi i neću pričat s tobom. U i to je to. U redu. Eto. Hvala Mojšić. Samo sekund. Hvala Mojšić, čekam red za tuš. Dobro, nemoj da mi namećeš njega. Ništa uradila nisam. Zajebavali smo se svi zajedno. Tebi sam rekla. Ma ja, vidi, hoće da ti ja nešto kažem. Ajde. Ja svojim postupcima mogu uraditi da se sutra počnete družiti. Neću. Da se sutra počnete sprdati, da ne zna di je lijevo, da ću upaliti sva četiri žmigavca i duga svjetla. Pravo. Ne zna di je lijevo i družit ćeš se ne s njim, nego ćeš naskakivati na bebicu. Što ti to radi? A eto tako ti kažem. Da je to tako, jer takve ste ličnosti. Koja ličnosti? Zato, pa ti priču, pa zato ti vas ne smatram ozbiljno i zato se zajebamo vamo, namo. Ne radim ništa. Okej, okay. Ne zanima me, ja ne radim ništa loše, ja radim baš ono što treba da radim. Da, samo s tobom nisam trebao raditi. Da, budem s nekim, ako mi je dobro, ako je sve ispravno, ostanem, ako nije, izađem. To je to. Nešto je ovdje moralnih veličina i gromada, pa da, ono, znaš, ništa prije braka. Ko? Pa kao da, pa joj, ovdje, ako ih ne jebeš, ili nisi s njima u kombinaciji ili nekoj vezi, one skaču preko ograde. Hoćeš da ti kažem nešto, šta sam ustanovila sad sa bebićem? Ne znam za tebe. Šta? A nemo ti se nadjeti. Neću. Obećam. Obećam te. Ti imaš prebačaj. Imam, da. A ti se zapita zašto sam to rekla. Imam prebačaj. Sačekaj, kunem ti se, Filipe, ti ne vidiš svoje ponašanje. Ništa ti loše nisam uradila. Sad si započeo s prvim. Dobro, imam prebačaj. Samo, ajmo se ti kažem. Kod ja ne znam da u realitiju imam prebačaj. Ne u tom smislu, na ovo mislim. Ti. Veruj mi, evo kunam ti se, gledam te sad najnormalnije, ništa ti loše nisam mora, krenuli smo s prdnjom. Dobro, imam prebačaje, dobro, imam prebačaje. Pusti me da ti kažem. A nemoj mi više ništa govoriti, imam prebačaje. Imam prebačaje, da, jednostavno imam prebačaje. Ne mogu vjerovat da sam toliko glup da se upuštam u neke stvari koje znam kakve su. Ali što? I znam s kim. Pa evo, pitam te, evo. Znam s kim idem se voziti. Ne možemo kaži, pa to ti... Ništa ti loše nisam prijavila, sam ti čim je ponudio za palačinke. Ti ćeš meni od sebe predstaviti sebe ko časnu sestru? Ne, ne, daleko od toga, ti o meni sve znaš. Ja nisam ni najmanje morala niti bilo što, ja se ne hvalim tim. Ali ja tebe volim, ja tebi ništa loše nisam uradila. A ti ne voliš nikoga. Volim, ti ne voliš nikoga. Ja. Ti ne voliš nikoga. Jesi ti govorila da voliš Bilala? Jesi ti govorila da voliš Janjuša pa završila sa mnom? Jesi ti govorila da voliš Staniju pa bila s mojom? Jesi ti govorila da voliš Aleksandru Subotić završila s Pecom? Jesi ti govorila da voliš mene pa bila s Čorbom? Jesi ti govorila da voliš Čorbu pa bila sa mnom? Kako to je? Pa nema težinu kad kažeš da voliš. Ima, znaš zašto? Zato što ja kad volim, volim iskreno i prva ne grešim. Ima. Aj, ostavi me na miru. Čekam red za tuš. Aj, odlazi lijepo u krevet, ajde. Ajde, gotovo, završena priča od jutra i to je to i... Ne, princer. Razumiješ? Nego ne mogu, evo pitam tebe, sedio ti tu, jesam nešto lošo uradila. A nisi, ali vidiš kako ono će tako dobro doći, tako da sam i ona, ispuštuj to, pusti ga. Pusti ga, jesam nešto lošo uradila. Nisi, niko ne kaže da si nešto lošo uradila. Evo, on kaže. To je njegovo viđenje. Idi, lazi tamo i odmori, ajde. Nije mi dobro. Idi, lazi. Jačim se iznervira, mene u ruku boli i u prsa majke. Idi, ajde, idi, lazi, idim da se okupim dok se okupim. Ovo mi ne tiže perit. Nema brže da ti cirku sobi. Čekam da. Ajde. Aj makri se odi na onu garnituru, lodi u krevet, negdje pusti me da sam sjedim i ležim i da čekam tuš. Ja sedim s tobom, ti se sprdaš za dodatke, dobacuješ njoj. Ma druže, ja ću tek da radim haos u ovom realitiju, zato što vama, sa vama svima treba i raditi. Treba se sprdat.
treba vas vidi, treba vas sprdat i zajebavat i okretat i zakretat kao budale. Samo to, samo se, ja to kažem iskreno. Iskreno kažem. Nikoga ne shvaćam ozbiljno. Nikoga ne volim. Jel ti cilj da me diskvalifikuješ, kao što si rekao? Ne. To sam rekao u afektu. Ne, to ti cilj? Ne, cilj mi je da budeš ovdje. Cilj mi je da budeš ovdje. I ti svi da budete ovdje. E, to mi je cilj. Da budete ovdje. To mi je cilj. Da budete ovdje. Razumiješ? Ne, cilj ti da me diskvalifikuješ. Ja nerviram tu kočem sa... Koče mi se mišići ruke ovom. Radi čega? Radi budala. Ajde, bježi, Filipe. Kažeš sve kako jeste. Ne smatram vas nikog ozbiljno. Smatram da ste ološi i foliranti. Eto, i ja nisam ništa bolji. Možemo se zajebavat, možemo se sprdat, možemo se jebavat, možemo sve. Samo ne možemo u ljubavi biti i vezivat se. Ja nisam folerant prema tebi, nemoj da ideš govna. Ja prema tebi folerant nisam, to si sam rekao. To si sam rekao da nisam, ne možeš to da mi kažeš. Jer znaš da nisam. Okej. Ti čekao da mi se smiju. A tebi, ti si kompleks, ko će ti se smijat, ko ti se neće smijat, ko će ovo, ko će ono. Daj mi vodu. Ne bojim se ja za tebe, snađeš se ti čas posla. Daj mi neku vodu. Nisi se brinula da li se njima ljudi smiju kad si ih nazivala truleksima, kokošinjice razvaljivala, ulazila u ovo, u ono. To ti nije bilo smiješno, ali tako? Kad je bio Marković Bilal, kad je bilo Jaško za Novu godinu smijanje pa dozivanje Jaška. Pa pričanjem svom momku meni iza leđa za mene. Pa ti nije bilo smiješno. Dobro, ja tebe volim. Ti to znaš, prvo tebi nisam loš. Ma joj, bo, da Bog da bila ovako dobra sama sebi. Što imaš potrebu, si živi, još nam dao. Valentina. Ne mogu, nije biti dobro, moram spavati. Neće mi biti ništa ako popijem ovo. Pa ja ne znam, četvrtu tabletu za redom. Ja se ne bi usudio popit na 120 kila. 130. Ja ne bi. Ja ne bi. Jesi jela išta danas? Malo obrok. Ne znam. Ne znam, ne zanima me. Nek se brinu oni o tebi, a ne ja. Nisam te ja doveo ovdje. Se ne brine, nije o mene, mene koče. Bolje da popijem lijekove nego ovako, mene koče. Ja sam mokar, mene koče, meni nabija srce, mene. Ja zbilja ličim na nekog ko će popit bromazepam. Ja ću rađe se kočiti, ja ću rađe krepat nego to popit. Da izbacim, jer što da radim, da li popijem? Što da radim? Normalno da ispljuni to smeće. Ti mene na lijekove navođiš. Ja te naučim na lijekove. Pa ja te odvukao od lijekova, nisi jedan lijek popila sa mnom. Tako sam popila. Jedan lijek nisi sa mnom popila. Ovoliko. Jedan. Jebi ga. Da, to ti hoćeš da ne daš u ludnicu. Da, da. A da te ne bi odveo u ludnicu, trebam da sjedim s tobom, jel da? Da te uzmem sad da pajkiš u rehabu, jel da? Da se jebem s tobom, da ti ne bi otišla u ludnicu. Nisam ja tebi forcija. Da mi ispereš mozak. Pa onda kad mi ispereš mozak, kad više ne budem mogao, nek sutra odem, bilo bi ne evo meni Jašara živoga. Kad bi Jašar otišao, onda bi bilo da evo meni Bilala. Kad ne bi Bilala, di je cica čorbica. A to si ti. To si ti, pa mene boli kurat, mene ne trebaš tako voliti, ja tebe ne volim. Ja nikog ovdje ne volim, ni jednu ženu ne volim. Ni jednu, jer su sve iste. Na isti kalup. Hoćeš lek, nije ti dobro. Pola da popiješ. Neću. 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 Ja popijem kad mi nije dobro lijek za želudac.
ništa. Od tebe ništa. Od tebe ništa. Evo ništa. Od tebe samo mir. Samo da odeš u sopičku materinu od mene. Eto od tebe. O tebe i od sličnih tebi.